Smo gospodine Kostiću razgovarali o izgradnji bazena, zatvorenog bazena ovde u našem gradu. Sada smo tu na licu mesta, unutar ove velike prostorije, najveće u našem gradu, ako se ne varam, ako izuzemo gradsku bolnicu ili tako. Evo da vidimo sada što se trenutno radi, postoje relativnog zastoja u izvođenju radova. Pa vidite, ovo zaista jeste najveći javni objekat u gradu. U osnovi je negde oko 66 metara puta 66, znači oko 3800 kvadrata u osnovi, s tim da imamo dve etaže, jedna tehnička sa pratećim delom i ova druga etaža na kojoj se mi nalazimo, odnosno gde je vodeno ogledalo. Što se tiče samih radova, trenutno nakon zastoja od godinu dana radovi su nastavljeni i u ovom trenutku intenzivno se radi na postavljanju tehničkog dela bazena. Praktično postavlja se školjka bazena, postavljaju se klima komore, sistem za ventilaciju, sistem za grejanje, klimatizaciju vazduha i na kraju to sve treba sa jednim složenim elektronskim sklopom da se formira u, da kažem, jedan organizam koji će funkcionisati onako kako treba da funkcioniše. U građevinskom delu ima zaista još dosta toga da se radi, ali uglavnom se tiče nekih zanatskih radova, kao što je postavljanje stakala na ovim prozorima, izrada fasade od alubonda i očekuje nas dosta velika kvadratura oko keramičkih pločica. Trenutno se nalazimo na plaži oko bazena gde će biti i podno grejanje, keramičke pločice na zidovima pločice, tako da oko te keramike zaista ima dosta toga da se uradi. Međutim, imamo dovoljno vremena i ja očekujem da u skladu sa novim aneksom ugovora, gde je definisano da će rok za završetak biti kraj 2013. godine, biti ispoštovan. Nedavno ste rekli da se postavlja vrlo savremena oprema, italijanska oprema, paneli. O čemu se tu zapravo radi? Gde su ti paneli? Vidite, bazenska školjka se ranije radila po sistemu izrade betonskih zidova i betonske ploče. I mi smo prilikom projektovanja obišli većinu bazena u Srbiji od Novog Sada pa sve do Vranja. Uglavnom svi ti bazeni cure i vremenom propadaju. Praktično sanacija je nemoguća. Novi sistemi gradnje u svetu jesu ovi najmoderniji sistemi, to je montaža prohromskih elemenata čiji je vek trajanja praktično neograničan i gde je mogućnost procurivanja svedena na minimum, da ne kažem da gubitaka vode uopšte nema. Ovo je Mirta sistem, italijanski sistem i poslednje svetsko prvenstvo u vaterpolu i plivanju je upravo bilo na ovakvim objektima. Oni su, kažem, jako efikasni, brzo se montira sva ta konstrukcija i veoma su trajni. Tako da imat ćemo jedan od najsavremenijih sistema što se tiče ovih bazena. S obzirom da ste vi projektovali ovo gradilište, u najvećem delu, dakle do detalja poznajete sve. Htio bih da vas zamolim da nam ispričate neke pojedinosti, počev od ulaza, od samog sadržaja, šta će to sve da tu bude, od teretana, prostora za novinare, da, kancelarije i tako dalje. Pa dobro, vidite, ovaj projekat je radio jedan tim ljudi koji zaista moram da pomenem, pošto se već postavili pitanje. Projektnu dokumentaciju je radio Tiga Rinkon. Ja sam bio deo projektnog birova koji je bio zadužen za konstrukciju objekta i za neki deo koji se tiče crtanja. Što se tiče nadzora u fazi projektovanja, tu je bilo Građevinsko-arhitektonski fakultet iz Niša i naši prijatelji iz Dimitrovgrada, Dragan Zlatkov i Miša Vasov, koji su bili naši konsultanti, savjetodavci u celom tom procesu. Da kažem da smo radili jako dugo projekat, čak smo radili neku 3D prezentaciju i tako dalje. A oko samih tehničkih detalja, rekao sam, gabarit objekta 66 puta 66, imamo dve etaže, bazenska školjka je postavljena na stubovima, imamo tri ulaza, jedan je glavni ulaz za kupače koji nakon tog ulaza imaju prostor za presvlačenje, prolazak kroz tuš kabine i ulazak na bazensku plažu. Imamo drugi ulaz ovde iza nas, to je ulaz za publiku, imamo negde oko 200 sedećih mesta za publiku i tu će biti jako interesantno kada budu neka takmičenja, znači imamo mogućnost da dođe publika i da sve to posmatra i naravno imamo jednu veliku galeriju gore za koju planiramo da bude namenjena za medije koji mogu dozgo lepo da snimaju ovaj takmičenja. I imamo jedan ulaz koji je u
ovom komercijalnom delu objekta, gde planiramo da imamo teretanu, fitness, džakuzi, saunu i tako dalje, i mislim da će i taj deo objekta biti jako posećen. A tu je mali bazen za neplivače? Tu je mali bazen za neplivače dubine 60 cm do 1,20 m, gabarita 12 puta 8 m. I hteo sam da kažem još nešto oko saune, džakuzija i teretane, mislim da će to biti deo koji je zaista posećen, a oko objekta u prizemlju imamo još 14 lokala, tako da verujem da će biti prostora ili za zakup ili za bavljanje još nekim delatnostima, jer bazen u principu jeste magnet. Ovako veliki javni objekti predstavljaju magnet za privlačenje izgradnje stanova i tako dalje. Evo, ako pogledate u blizini ovog bazena, već se gradi nekoliko zgrada i ja mislim da će na neki način ovo postati centar grada. Da li možemo da kažemo sada na kraju, s obzirom na poslove koji se rade i dinamiku koja je predviđena, kad možemo očekivati da ovaj veliki deo poslova bude završen? Ono što možemo očekivati, ako tokovi novca idu dinamikom ispostavljanja situacije, do kraja godine da bude gotov, međutim to za nas ne predstavlja kraj. Ono što dalje planiramo jeste uređenje prostora oko bazena, izgradnjom jednog adrenalin parka i izgradnjom prostora gde ćemo postaviti solarne panele za iskorišćenje sunčeve energije za zagrevanje ove bazenske, ove vode u bazenu i funkcionisanje još nekih sistema na bazenu, pošto je energija bit će sve skuplja i skuplja, a sunčeva energija je praktično besplatna, možemo dobiti za 1 kW električne energije 10 kW toplotne energije i mi ćemo svakako raditi na tome. I još jedno jeste ideja uređenja prostora između bazena i ove poljane na Radničkom stadionu, izgradnje jednog otvorenog bazena. Ne mogu da pričam sad o rokovima, kažem, ovo jesu naši planovi, mi ćemo videti kako stojimo u budžetu sa sredstvima, pa nešto ćemo sledeće, nešto one druge godine, ali verujem da će ovaj prostor zaista doživjeti jednu, da kažem, punu afirmaciju i mogućnost da primi naše sugrađane, da dođu i da se ovde osjećaju kao u svom gradu.